Opozicija ponovo nije prisustvovala sednici Skupštine grada, već je ispred zgrade izvela performans na kome niko nije mogao da im odgovori, ističe Mirković. Kada im ni to nije pomoglo, izlepili su zgradu gradske uprave, konstatuje Mirković. Nakon te konferencije i u toku te konferencije su iznosili samo gomilu neistina i laži, a kada već nisu mogli da na taj način postignu neki efekat, još jednom su pokazali svoje elementarno nevaspitanje, nekulturu, tako su ulaz izlepili nekakvim nalepnicama. Ovim putem ih pozivam da nakon blata, skrnavljanja ovog ulaza, pravljanja džubreta ispred Skupštine grada i lepljenje ovih nalepnica, prestanu to da rade, jer na taj način ne samo što uništavaju ovu zgradu, već samo pokazuju koliko su bahati, bezobzirni i drski. Svaka diskusija se vodi tamo gde je mesto, a to je gradski parlament u ovom slučaju. Iz ovog parlamenta su pobegli samo zato što nisu mogli da se argumentovano obračunavaju sa nama, kako oni to vole da kažu, i samo zato što znaju da su rezultati za ove gradske vlasti, a da je iza Dragana Đilasa, njegovih potrčaka, sada okupljenih u nekakvom savezu za Srbiju, Vuka Jeremića, Borisa Tadića, svih njih zajedno, jedna velika nula i da građani to dobro prepoznaju. Izbori koji će se održati za 2 meseca bit će najbolji pokazatelj koliko su građani zadovoljni aktuelnom vlašću u prestonici i kako Beograd danas izgleda, kaže Mirković. Izbori će se održati u 17 gradskih opština, ali su mogući incidenti na opštini Stari grad, upozorava Mirković. Imamo i najavu čoveka koji je danas bio ovde na konferenciji, još uvek predsednika opštine Stari grad, Marka Bastaća, da će na svaki način pokušati da spreči izbori i da se izbori na Starom gradu neće održati. Ja još jednom pozivam sve nadležne institucije da obrate pažnju na ovu situaciju, jer Marko Bastać, koji je sklon švercovanju deviza, koji je sklon tome da stavlja kese na glavu svojim poslovnim saradnicima, sigurno neće prezati i da napravi incident ili ugrozi sam izborni proces na dan izbora. Srpska napredna stranka će izaći na izbore u svih 17 gradskih opština i u svima očekuje ubedljivu pobedu, kaže Mirković. Sledeći politiku predsednika Aleksandra Vučića pravimo ozbiljne rezultate i zato očekujemo pobedu u celoj zemlji, zaključuje Mirković.